Pozdrav svima drugari, Straban ovde, dobrodošli u novu epizodu karijere sa Liverpoolom, konačno nastavljamo gde smo stali ljudi, to je Bournemouth, izvinite na čekanju ovih par dana, ali imao sam nekih problema i ko me je pratio na Facebooku video je da su mi slušalice riknule tokom vikenda i tek sam ih juče uzeo, trebao sam pre dva dana, ali nisam stigao ljudi, tako da sada ćemo nastaviti, neću govoriti da ću snimati redovno jer kad god to kažem nešto se i nešto iskrsne, sve nešto spreči, tako da trudit ću se da nastavimo što aktivnije, tako da imamo ljudi Bournemouth, nadam se da nisam zaboravio da igram jer nisam tako FIFA bukvalno 7 dana. I vidjet ćemo kako će to sve da ide. Imamo tri teška gostovanja, ljudi, ne baš teška, ali Bournemouth je ume da bude nezgodan. Middlesbrough ima također neku ekipicu i naravno Merseyside derby. To će biti jedan veliki liverpoolski derbi, ljudi, protiv rivala Evertona. Izaći ćemo sa ovom postavom, naša klasična formacija, samo će biti Sturridge u napadu i Chan ulazi u sredinu, a Milner će biti levi back. I evo nas ljudi, prva tekma za danas, igramo protiv Bournemoutha, veoma nezgodno gostovanje, Vitality Stadion, imaju neku zanimljivu ekipicu, vidjet ćemo kako će to da funkcioniše, vidjeli ste sa kojim sastavom ćemo mi izaći, ne bi možda trebalo da bude problema, ali iz ove tri utakmice nadam se da ćemo uspeti svih 9 bodova da izvučemo, ali neće biti nimalo lako, i dalje smo neporaženi, ali smo odigrali dosta nerešenih rezultata, tako da vidjet ćemo kako će ići to sve na ovom meču. Oni sada naravno imaju i Jacka Wilshera koji je na pozajmici iz Arsenala, imaju veoma zanimljivu odbranu, Ake je tu koji je bio nekad u Chelsea, imaju Gradela koji je brz, tako da vidjet ćemo kako će to sve da funkcioniše, ali neće biti nimalo lako, strpljivo ćemo igrati, nećemo se ni otvarati, pokušat ćemo posjed da bude na našoj strani naravno i nešto iz toga će se valjda ostvariti. Prolazi nas ovde Wilshere, jao šta nam uradi Wilshere, kakav gol nam je dao Wilshere za 1-0 ljudi. Ovo je neverovatno, 10. minut, prvi napad i fantastičan gol Jacka Wilshera. Ovo je bilo neverovatno, ovo je bilo neverovatno. Biće problematično, ljudi, vidim već u najavi ovde. Au. Nije dobro, nije dobro, ovde smo izgubili loptu na sredini terena i sve je sam odradio Jack Wilshere i ćao zdravo. Evo dobre lopte za Coutinho, idemo unutra sa Coutinhom, pa sudija, bio je faul ovde, igraju flaster neviđen, ljudi kako primimo loptu, eto ga na leđima, znači to, ne, jao bože kakav je ovo aut, šta se događa, ne možemo da se povežemo. Možda prilika za neku kontru, Chan za Coutinho, da vidimo sada, imamo ovde prostora, da li će Lalana stići ovde, neće, uzmi loptu. Šteta ljudi, bio je dobar pokušaj, ovo nam je najbolja šansa na utakmicu. Konačno neki prodor po strani, ide Milner, da vidimo imamo li Sturridgea, dobar! Joj! Pa samo si trebao da je... Sve smo dobro odradili, ovo je moralo da uđe, ovo je moralo da uđe ljudi, neverovatan promašaj. Evo možda prilike za posljednji napad, Sturridge, da vidimo. Možemo li ovdje iskombinovati nešto? Ma ne. Izgleda da ne možemo, ali tu je Lalana. Lalana, Coutinho nam je fino ovdje protrčao, ali nismo to iskoristili. Tu je Milner. Da vidimo, Milner. Može li do kraja Milner? Katastrofa i to će biti to u prvom poluvremenu, ljudi. Nije dobro. Ne baš zanimljiva utakmica, ljudi, ali eto, dali su gol i teško ćemo doći do izjednačenja. Tačno se osjeća po utakmici kako ide. Da, neće biti nimalo lako, morat ćemo nešto da ispetljamo, pravit ćemo i izmene po potrebi naravno, tako da idemo sada na ultra attacking. Milner, pravimo ponovo prostor, Milner ima, ali faula sudija, dalje lopta kod nas, Sturridge, Lalana, utrčava nam Klein, šta je ovo, umeli ko šutnuti danas? Evo prilike, evo Lalane. Idi Mane, ajde pa dodaj mu Lalana, znači celu tekmu me lomiš, znači lomiš me celu tekmu, prvo će Sturridge izaći,
ući će i Wijnaldum umjesto Lalane, znači neverovatno šta nam se dešava, da li da ubacimo i Firmina, ubacit ćemo Firmina umjesto Čana, pa ćemo to izrotirati. Evo, uzeli smo loptu, Firmino, treba nam podrška, ide Firmino, utrčava Mane, da vidimo sada, ko nam je tu, Wijnaldum, ajmo, dobra lopta, Coutinho, joj. Evo sada prilike Firmino. Firmino, imamo Coutinho koji utrčava, ali nije lopta došla do njega, tu je Casemiro. Casemiro, Coutinho je sam. Coutinho! Joj! I to je to, ljudi. Prvi poraz smo doživeli. 1-0 pobjeda Bournemoutha. Neviđeno teška utakmica, ali u drugom poluvremenu smo stvorili nekoliko šansi i mislim da smo ovdje zaslužili bod, ali šta je tu je, Arter igrač utakmice, gol Wilshera, asistencija Artera, ne znam zašto je on igrač utakmice jer Wilsher je ono što je uradio bilo neverovatno. Šta je tu je, ljudi, prvi poraz, idemo dalje. I ljudi, idemo sada na Middlesbrough, ali sam napravio još jednu taktiku, to jest formaciju, da igramo napad, ljudi, samo dva ćemo imati pozadi, to će biti Sako i Matip i Casemiro kao zadnji vezni, sve ostalo je napred, četiri u sredini, to jest pet sa Casemirom i trojica napadača, vidjet ćemo kako će ovo da funkcioniše, znači Sako i Matip su nam samo u odbrani, i naravno Milner i Mane će se vraćati, tako sam im stavio iz sredine, pa ćemo vidjeti kako će to da funkcioniše. I evo nas na još jednom gostovanju protiv Middlesbrougha, ljudi, nezgodna utakmica, Riverside stadion, kiša nas je sačekala, ali krenut ćemo ofanzivno, želim da isprobam, hteo sam da igramo protiv neke slabije ekipe kod kuće, da isprobam ovu formaciju, ali taktiku, to je stali, nećemo moći zato što je sljedeća utakmica Evertona, ne bih da rizikujem protiv njih baš uvoliko, i Middlesbrough ima veoma nezgodnu ekipu, imaju Valdeza na golu, sad ćemo uskoro vidjeti i njihov ceo sastav. Imaju onako jako zanimljivu ekipicu, neka zvučna imena su tu poput Downinga, Gastona Ramireza, Stuanija, rekli smo već Valdeza, tu im je i Rodes, onaj Rod kako već se zove. Trenutno smo, kao što vidimo, treći, ne znam zašto je Arsenal markiran, pošto mi ne igramo sa Arsenalom, no nema veze, ljudi, treba nam sada pobjeda podhitno da bi se izvukli. Da bi se izvukli posle ovog poraza, izgleda neće da pokažu ekipu, tako da ćemo sada mi pogledati na naš način. Vidjeli smo već našo, što se tiče njih, imaju Rodesa u napadu, Ramirez je iza, Downing levo, Stuani desno, Clayton Friend, Ayala, Espinoza, Baragan i Valdez je na golu, tako da neće biti nimalo lako, ali idemo ofanzivno, odmah attacking, da dođemo što pre do tog prvog gola. Evo prilike, možda Firmino, vučemo sa njim ovdje, nemamo podršku trenutno, ali tu je Casemiro, evo dobre šanse možda, evo dobre šanse, ostavit ćemo ovdje za Manea, nemamo baš kome ni da centriramo, ali tu je Starić, Daniel Starić izblokiran, da li će nešto danas proći, ljudi, dosta prostora imamo, ali plašim se najviše kontri, to još nismo iskusili, da vidimo unutra, ide Moštro, ne baš najbolja opcija, ali dobro, stisli smo ih fino. Evo kontre, evo ono čega smo se plašili, Stuani prolazi, ali Sako bi trebao to da stigne i da završi, ali vidimo da se dobro ovdje gradi Stuani, srećom sve je sada prošlo, svi su na mestu, nadam se, ali po stranima dosta prostora, dobra lopta, Matip reaguje nesigurno, dobro je prošlo. Tu je Čan, dobro smo se ovdje zagradili, samo da sačuvamo loptu. Starić, utrčava na Mane, Mane mora biti, tako je, jedva smo ovo probili i prva konkretna šansa, Mane, sjajno utrčavanje. Sjajno utrčavanje Manea, ljudi, ali i odličan pas Starića i to nam je trebalo. 36. minut, 1-0, jedva je ovo prošlo, da vidimo sada ovdje malo bolje, odličan pas i Mane je izborio svoj prostor. Mislim da je Valdez malo ovdje zakačio loptu, to izgleda da nećemo vidjeti, ne, nije, 1-0. Evo prilike Lalana, tu nam je Starić, ponovo Starić, vraćamo za Lalanu, gotovo, joj,
Ovi blokovi me ubijaju, ljudi blokirani, šutevi. Kakvu šansu smo imali, igraćemo skraćeni korner, da vidimo. Ma ne, idemo na prvu. To jest ne idemo, ali dobro se ispostavilo ovde. Daj ga bre, više. Firmino. Firmino za 2-0, ljudi, 45. minut u idealnom trenutku. I sada moramo biti obazrivi jer će Middlesbrough sigurno krenuti u napad i imaće dosta prostora i oni, jer smo, kao što sam rekao, samo sa dvojicom pozadi. Odlična završnica Firmina. I kraj prvog poluvremena, ljudi, vodimo sa 2-0. Za sad ide sve po planu, ali nije baš najidealnije. Sprečili smo Middlesbrough da stvaraju neke šanse i kontre, ali vidjet ćemo sada kako će biti u drugom poluvremenu. Za sada se ovo pokazalo solidno, Milner nam je požuteo, tako da i tu moramo biti veoma oprezni. Evo prostora sada za Middlesbrough, krenuli su oštro. Da vidimo, Milner prešao nas je ovde, opasno, 2-1. Mnogo prostora je bilo pozadi i lopta prolazi kroz noge, ne znam kome u odbrani. 2-1, ljudi, ništa ovde još nije gotovo. Rekli smo da će biti problematično drugo poluvreme. Da vidimo, jao, morali smo ovo da sprečimo. Matipu kroz noge prolazi i odlična završnica Rodesa. Evo, ukrali smo loptu, odličan pressing, da vidimo Firmino, stativa, uđi! Jao, jadna majko, daj ovo ušlo, sve bi verovatno bilo gotovo. Uzeli smo loptu, nema faula, Chan do kraja, joj! Evo greške, Karius! Ne verujem, znači ja ne verujem šta smo uradili. 2-2, ljudi, 2-2, neverovatno. Izgubili smo ponovo loptu na sredini terena i oni se naravno dobacuju iz okreta nešto. Kakva završnica, mislim da ovo dao je Adama. 2-2, ljudi, moramo nešto da promenimo. Napravit ćemo tri izmene, ljudi. Bailey i Origi ulaze u napad, Wijnaldum ide desno. Evo prilike, Milner, imamo prostora, Milner, dodaj, Lalana, molim te, Lalana, uđi! Leon Bailey na mestu, ljudi, neverovatan gol u 84. minutu, odmah smo uzvratili sa centra, Milner, jedva smo ovde do Lalane, kakav udarac i kakva odbrana Valdeza, ali Bailey na mestu, ljudi. Neverovatno, nisam imao uopšte nadu da ćemo moći da se povratimo posle ovog šoka, ali dobro je sada, treba biti skoncentrisan, išao sam na ultra attacking odmah, sada da vratimo. Opet smo izgubili na sredini loptu, nije dobro, nemoj sad. Još nam je Coutinho ostao povređen, pa ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem, kakva utakmica, ljudi, Karius ne može danas ništa da odbrani, ovo je neverovatno, ovde je možda mogao bolje da reaguje, odlična završnica, 3-3. Ponovo smo krenuli napred, evo da li imamo priliku, Origi, molim te, Origi! Origi! Divok Origi u 90 nekom minutu, ponovo sa centra. Zaista, Middlesbrough ne može da se sastavi kad nas krene ovako 6 odjednom u napadu smo bili, ljudi. Neverovatno, kakva utakmica i kakvi preokret, ja ne znam šta se događa. Au, sve smo poslali u napad, brani se sad. Podsjetilo me malo na Norić, ako se ne varam, bilo je 5-4, tako nešto, 4-3, nisam siguran, gotovo je, ljudi, pobeda od 4-3, kakva utakmica, do sada je, mislim da je najbolja u ovoj karijeri. Au, 4-3. Neverovatno, zaista zaslužili smo tu pobedu, ali odbrana nam je bila
veoma šuplja, ali to je rizik ove formacije bio, to smo rekli na početku. Starić igrač utakmice, golove su postigli Origi, Mane, Bailey i Firmino. Starić dve asistencije, Mane asistenciju, i mislim da je to neverovatna utakmica. Neverovatna utakmica. Uf. I pred Everton, ljudi, ajde da odradimo ovu konferenciju, malo da motivišemo ekipu posle ovoga, posle ove utakmice, da budu možda će imati neki ovaj uticaj, vidjet ćemo. Znači idemo na Liverpool pa motivisati i vidjet ćemo šta će tu biti. I igramo derbi, ljudi, protiv Evertona, imaju iz Tekelenburga, da vidim da li je tu Lukaku, to me interesovalo, koji nije postigao gol, ali ima 3 asistencije, 84 rejtovan. Odlični Lukaku, Ener Valencia je tu također veoma brz i nezgodan, a imaju Konea naravno, imaju tu zanimljivih igrača poput Lenona, Delofeua, Miralasa, Bolasija, znamo kakva je zver Bolasi, ljudi, tako da ovo neće biti nimalo lako. Imalo će nam ekipa biti prošarana, neki igrači su umorni i ostaće na terenu. Hendo ulazi umjesto Milnera, Wijnaldum umjesto Manea i Belić umjesto Kutinja, ljudi, tako da neće biti nimalo lako. I evo nas, ljudi, na Goodisonu protiv Evertona, Merseysideski derbi ili kako god, igrat ćemo protiv veoma neozgodne ekipe Evertona. Vidjeli smo da je Lukaku tu, imaju Bolasija, imaju Gareta Barrya, imaju iskusnu onako ekipu, fizički jaku, i neće ovo biti nimalo lako. Vidimo da Everton nije baš u nekoj formi, trenutno su na 13. mestu, ali dobro, ništa tu nije, ne znači ništa u ovakvoj utakmici. Vidjet ćemo kako će to da funkcioniše, igrat ćemo s našom formacijom, ništa sada nećemo rizikovati, tako da vidimo kakav je Everton. Vidimo što se tiče Evertona, imaju Barkleya iza Lukaku, Amirala s levo, Delofeu desno, Bešić i McCarthy, nema Gareta Barrya, Baines, Žagelka, Williams, Holgate i Stekelenburg. Ljudi, bit će ovo veoma nezgodno, sa dva zadnja vezna igraju, tako da će biti teško to da se probije. Dobar centar šut ka Lukaku, kakav je ovo skok bio u prazno, srećom niko nije dočekao tu loptu, izbijaj i korner će imati. Da vidimo sada, treba ovdje paziti, imaju igrače koji mogu fino da skoče i da nas namuče. Dobro je, možda može ovdje neka kontra, Firmino, odličan potez Firmina, idemo gore, ide Firmino, ima brzinu, može da utekne Firmino, zagradi se, šteta, da je brži malo samo, utekli bi ovdje, ali dobro je odradio. Nezgodno, nezgodno, Miralas za Lukaku, a joj sreće, da je Lukaku bolje šutirao, bilo je manje više gotovo. Dalje Lalana, tu nam je Firmino, ne baš najbolji prijem, ali ode Lalana, evo prilike, Lalana, gol, Henderson za 1-0 u 39. minutu, nije moglo bolje, ljudi, fantastična akcija i imali smo ovdje malo sreće, Firmino odradio dobar posao za Lalanu, šutirali smo, odbranio je Stekelenburg, ali Hendo na mestu, ljudi, i 1-0. Prolazi Wijnaldum, čekamo sada Firmina, evo ga, Firmino. Wijnaldum ode, evo prilike, možemo li unutra, stiže Baines, sačekat ćemo ovdje Wijnaldum, evo ga, gotovo, 2-0, Lalana na mestu i sada je gotovo, ljudi, otvorio se nešto, Everton izgleda pred sam kraj prvog poluvremena, mnogo prostora je bilo, sjajna kombinacija ovdje Wijnalduma i Lalane, 2-0. Lukaku, ne sada, bravo ovdje za Lovrena, a joj šta smo ovdje odradili, neverovatno, kraj prvog poluvremena, ljudi, dosta sreće nam je bilo sada u prvom poluvremenu, ali dobro. Ne baš zanimljiva utakmica i bukvalno dve kvalitetne šanse, dali smo dva gola, vodili smo i protiv Middlesbrougha sa 2-0 na poluvremenu, tako da ne smemo to da zaboravimo i moramo biti dodatno sada skoncentrisani. Doduše, imamo ih sada 4 pozadi i ne bi trebalo da bude nekih problema. Prolazi Delofeu,
bilo kako, kakva šansa, joj, odakle ovaj čovjek može da nam sve napravi problem, dobar centar, što jest malo iza bilo, ali pogledajte, moglo je biti nezgodno, ovo nam je opomena. Evo ponovo prostora sada Lalana, Kazemiru utrčava, ali Lalana ima dosta prostora, Lalana, zalamamo, tu nam je Wijnaldum, pokušat ćemo neki udarac, loše. Evo prilike, Lalana, sa Firminom kombinujemo, Firmino ima li nekog prekršaja, evo možda prilike ljudi, evo možda prilike. I napravit ćemo tri izmene ljudi, Coutinho će ući levo, Grujić u sredinu i Klavan ulazi umjesto Lovrena. Da vidimo možemo li nešto iz ove pozicije sada sa Coutinhom, veoma povoljna situacija, da vidimo. Coutinho, trebalo bi da bude dobro, Coutinho, previše smo po sredini, moglo je to još malo u levo. I ovaj promjena ugla kamere je totalno nezgodna, ne vidimo gdje će lopta završiti, ali dobro. U, dobra akcija, sreća ovdje, ponovo slab udarac, ostao je njima neko na travi, da vidimo. Ne smijemo da gubimo loptu ovdje više na sredini terena, to nam je najveći neprijatelj u ovoj epizodi do sada. Dobar napad, Miralas, man, i penal, evo penala i konačno na našu štetu ljudi, pogađa lopta u ruku Matipa u veoma nezgodnom trenutku, 70. je minut i penal sada za Everton, ljudi da vidimo, Lukaku će šutirati, da vidimo, idemo dole levo i kakav gol, 2-1, još se ovdje igra i to imao povredu Lukaku, povređen je postigao ovaj gol. Ima još nekih 20 minuta da se igra. Odličan penal. Uuu, kakvu grešku pravimo, pa da li je moguće? Joj, sreća. Dobra, Kazemiro, ode Coutinho, ima li snage Coutinho, da vidimo. Beli je unutra, ali Coutinho, možemo li do kraja? Coutinho, pravimo problem, Coutinho. Pogađamo Belija, kukumaj. Evo opasnosti, Williams je otišao u napad, centrira Williams, teraj to napred bre, vidi, dobro je, ja ne mogu da verujem šta se događa sa ovim pasovima na metar, gledaj ovo, uzeli smo loptu i vidi što mu dodaješ loptu, 2-2, Williams postiže gol, odbrambeni štoper i ispuštamo neverovatno bitne bodove protiv Liverpoola jer ne znam da li ćemo sada imati za još jedan napad, ljudi kakav šok, ajmo da vidimo, ponavlja se Middlesbrough, ali šta da radimo i pusti sudija, pusti. Au. Ispustili smo 2-0, ja ne znam šta je sa odbranom danas, to jest sa mnom. Najverovatno ljudi, Everton je zaslužio ovdje bod definitivno, ali ponovo ispuštamo prednost. Imali smo sreću protiv Middlesbrougha, ali danas teško. Lalana je postigao jedan gol Hendersona, asistencija Wijnalduma i. Mislim da je to igrač utakmice je Lalana. Što se tiče Evertona, Miralas je bio solidan i to je to manje više. I pre nego što završimo epizodu, produžit ćemo nekim igračima ugovore što im ističu jer počinje uskoro prelazni rok i mogu da nam pokupe neke igrače na pre-contract, pogotovo Arnoldu treba da produžimo što pre ugovor jer dosta je napredovao i on će biti budućnost kluba. Ljudi, vidimo da želi 30.000, što nije strašno, i stavit ćemo sporadic first team player. Manningeru neću jer postoji šansa da će se povući sljedeće sezone, tako da nećemo moći da ga prodamo. Nekom istekne ugovor, nije ni bitno. Kao i Danu, ljudi, on ima 22 godine, 62 rejtovan, tako da nešto tu nemamo interesa da produžimo. Dok Kentu ćemo dati, zaista je solidan, 67 rejtovan, samo 20 godina, ali je brz kao metak i on će biti sporadik. I ko je još ostao, Leiva, Leivu ćemo dati 2 godine čisto da možemo da ga prodamo jer i ne traži neki ugovor, ali moguće da će ga odbiti, to ćemo vidjeti.
I to je to, ljudi, što se tiče ove epizode. Iz tri utakmice samo 4 boda smo uzeli, iz toga ovaj zaostatak za Chelsea-em. Srećom i oni su ispustili neke bodove, imamo utakmicu zaostatka, Chelsea nam beži 5 bodova, tu je sada i Leicester, Tottenham kaska i oni imaju utakmicu manje, tako da će biti to jako nezgodno. Arsenal je tu, United je tu, dišu svi za vratom, kao što vidite između prvog i osmog na tabeli je samo 7-8 bodova razlike, tako da jako zgusnuto na vrhu. Što se tiče zone ispadanja, West Ham i Hull City kao da su već ispali, dok Crystal Palace vodi borbu sa West Bromom, Temptonom i Burnleyem. Tu je sad i Everton i Bournemouth, svi su tu, zgusnuto je i na samom dnu, ljudi. Tako da, to je to. Bliži nam se uskoro prelazni rok. Pišite neke predloge da vidimo šta činiti i kako. Nećemo ništa puno menjati, možda eventualno jedan igrač dođe. I to je to, ljudi. Ostavite like, share, subscribe. Voli vas Trabano, mi se čujemo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!